Tako da sam hteo ovim klipom da vidim da li mogu da vam skrenem pažnju na to šta je teško, a šta je lako, da vi kad nađete na sledeću rečenicu, sami kažete, rekao mi Pera, ova nema imenicu, ova nema pridev uz imenicu, laka je, nauči je, a ova ima imenicu u dativu sa pridevom u dativu ili dva prideva u dativu, ne znam joj rod, neću sad da je učim, mogu da je pročitam, da je čujem za nekad kasnije. Znači, možeš samo 1, 2, 3 da stavljaš? Znači, zavisne, šta sve je trojka? Sve sam izbacio. Dobro, onda prezent je da li ovo snimaš? Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli u novo druženje sa mnom i nemačkim jezikom. Naravno, tu je i profesorka. Učite sa mnom zato što sam ja učenik. Ja znam vaše muke, profesori ne znaju, zaboravili su, davno su naučili pa ne znaju. A usput ne zaboravite da sam ja 2011. bio veliki hit na društvenim mrežama za italijanski, a 2016. na Facebooku sam dobio ispod svakog posta i po 10.000 lajkova za moje komentare u vezi engleskog jezika. Nadam se da će se taj uspeh sada ponoviti i za nemački jezik. Ja nisam nikada studirao jezike, studirao sam elektrotehniku. Mislim da mi je to dalo neku predispoziciju da mogu jezicima da priđem sa druge strane, iza leđa i da ih objasnim na drugi način, a danas ćemo raditi ono što do sada nikad nismo radili. Ja i profesor kad ćemo ocenjivati rečenice. Zašto je to bitno? Zato što ako počnete da učite rečenicu ili tekst ili bilo šta koji je mnogo težak, onda ga nećete naučiti. Možete imati privid da ste ga naučili, ali on neće ostati u vašoj glavi, a ako znate šta je lako i učite ono što je lako, onda ćete vi to lako i zapamtiti i bit ćete spremni za ono što je na srednjoj težini, a onda tek na onome što je najteže. Tako da imat ćete sada priliku i da vidite šta je to lako, a šta je to teško. Profesorka, spremni ste? Sie hat einen kleinen Garten. Sie hat einen kleinen Garten. Kao što vidite, mnogo reči, odmah teška rečenica, a pogotovo je zbog ovoga teška. Einen kleinen. U ovom slučaju, ko zna, njemu nije naravno teško, ali ovo je kanal za početnike, tako da je za početnike ovo teška rečenica, upisat ću je broj 3, znači teška. Idemo dalje. Es ist jetzt 5 Uhr. Es ist jetzt 5 Uhr znači sada je 5 sati. Jesam preveo prvu rečenicu? Niste. Prva rečenica znači ona ima jednu malu baštu. Prva rečenica es ist jetzt 5 Uhr. Prvo vidimo kratka rečenica, njih obavezno učite, a osim toga ovde, osim ovog ur, nemamo ni jedne imenice, pogotovo jedne imenice u padežu, tako kratka rečenica, ne moramo obraćati pažnju na padeže i stavljamo jedan, znači najlakša. Idemo dalje. Sad je 5 sati. Da, es ist jetzt 5 Uhr. Ich bin wütend, znači ja sam besan. Ovo je, da kažem, 0. Zašto? Ovo je i još lakše od ove jedinice. Koje su to najlakše rečenice? One koje nemaju pridev zalepljen za imenicu. Idemo dalje. Er ist sehr wütend. Imamo samo jedan pojačavač, sehr. Ovo će spadati u kategoriju važnih reči. Imaćemo ih dosta, jedno 50-ak, ne više, koje se mogu ubaciti u svaku rečenicu, da daju malo kolorita ili malo pojačati smisao. Znači, er ist sehr wütend. On je veoma besan, sehr. Zato ćemo da stavimo ovde jedan, zato što imamo jedan mali dodatak. Idemo dalje. Er hat bis spät gearbeitet. Ovo je rečenica u prošlom vremenu. Samim tim što je u prošlom vremenu ne može da bude broj 1, jer morate da imate pomoćni glagol i particip 2. Je li tako, profesor? Tako je. Znači stavit ćemo joj broj 2 zato što nema imenice. Ne, stavit ćemo joj broj 3. Znači broj 2 su nam modali. Ne, profesorka, izvinite, ali kad nemam imenicu, sve je lako. Znači, iz svog učeničkog perspektive, svaka rečenica koja nema imenicu je laka rečenica i za nju se uhvatite ovo što ima prošlo vreme, to se lako nauči. Er hat bis spät gearbeitet, on je radio do kasno, bis spät. Ovo je jedna vremenska odrednica, takođe možemo da je pamtimo u nekoj svečici kao važne reči koje se mogu bukvalno u svaku rečenicu umetnuti. Idemo dalje. Wir gehen überall zusammen. Wir gehen überall zusammen, mi idemo svuda zajedno. Imamo überall koja je odrednica za mesto, kao što bi rekli u parku, u školi, u kuhinji, a ovde je überall. Jako bitna u ovoj kategoriji žutih reči, a sve ostalo je ovde prosto wir gehen
zusammen, mi idemo zajedno i ovde će biti onda 1, idemo dalje. Bist du normalerweise nachmittags zu Hause? Znači, bist du normalerweise nachmittags zu Hause, ne vidi se Hause, samo da pokažemo, Hause, bist du normalerweise nachmittags zu Hause, to u prevodu znači da li si ti obično popodne kod kuće. Ovde imamo dve važne reči, ali nisu imenice, hvala Bogu, tako da ovo nije mnogo teška rečenica, iako je dugačka. Normalerweise je obično, nachmittags je popodne, znači nachmittags je vremenska odrednica, normalerweise je prilog za frekvenciju, tako. Sve ostalo je prosto bist du zu Hause, da li si kod kuće, a ovo je sad dodatak bist du normalerweise nachmittags zu Hause, da li si obično popodne kod kuće, znači koja će biti ocena ovde, profesorka, ove rečenici? Pa može 2. Nema, Mislim, dugačke su reči, malo su teške. Dugačka je 1 plus 1. Okay. Idemo dalje. Wann lernst du normalerweise? Normalerweise lerne ich morgens. Wann lernst du normalerweise? Normalerweise lerne ich morgens. Šta primećujemo? Prvo ćemo prevesti kada obično učiš, obično učim ujutru. Primećujemo da nema imenica. Znači neće biti ni dvojka, neće biti ni trojka, može da bude maksimalno 1 plus, ali zbog ovog normalerweise vidite da se normalerweise ponavlja. Normalerweise nam se ponavlja, normalerweise je obično. Kada obično učiš, obično učim ujutru, morgens. Gefällt es Ihnen hier? Samo da dam ocenu, profesor, dam ocenu. Znači, ocena će ovde biti 1 i 1 plus eventualno. Znači, to su rečenice koje učite u početku, zato što nemate imenicu, ne morate da pogađate padež, ne morate da pogađate u kom će obliku biti ono što stoji ispred imenice i tako dalje. Idemo dalje. Gefällt es Ihnen hier? Gefällt es Ihnen hier, da li se vama dopada ovde? Ovde obratite pažnju na ovo Ihnen. Znači vama, i to je vama u padežu, u akuzativu. Dativ, pomećemo. U dativu. Tako da u svakom slučaju ova rečenica nije od onih skroz prostih, ali pošto je kratka, daću joj ocenu 2. Može? Pa ne. Nego? Mislim, glagol gefallen je prilično težak i ovo vama i... Ali s obzirom na kratkoću, šta ćemo onda staviti sa 3? Ja sam ipak za dvojku. Znači, 0 je najlakše, 1 je malo teže, dvojka je još teže, a trojka je ono što nemojte da učite sada. Eto, otprilike tako ćemo da, ako ste početnici. Znači, gefällt es Ihnen hier, da li se vama dopada ovdje, tako? Warte auf mich vor der Tür, bitte. Ovdje imamo trojku, odmah. Odmah trojku, vrlo teška rečenica zbog ovog for der Tür je ispred vrata, moramo da znamo kog su vrata, imenica vrata kog su roda, je tako profesorka? Moramo da znamo u kom su padežu, sa ovim for der, i imamo ovde još plus 1 imperativ, tako da mnogo stvari da bi se prevelo čekaj me ispred vrata, molim te. U redu? Idemo dalje. Das Auto steht vor der Tür. Ali sve što se ponavlja nekoliko puta, onda postane lako. For der Tür ste zapamtili da je ispred vrata. For der Tür. A das Auto steht, auto se nalazi ili stoji ispred vrata. Tako da, ako još jedan put nađemo for der Tür, bit će vam lako. For der Tür ispred vrata. Idemo dalje. Sie sind selten zu Hause. Sie sind selten zu Hause. U ovom slučaju imamo samo ovo zu Hause što se uči napamet. Hause je kuća. Oni su retko kod kuće. Selten spada u grupu žutih reči. Može da se ubaci u svaku rečenicu. To je kao prilog za frekvenciju. Da li su često ili su retko ili su obično kod kuće. Znači oni su retko kod kuće. U redu? Tako. Koji broj? 2 ili 1. A 1. Ovo zu Hause ne uče ni rod, ne uče ni padež. Kad ne učite ni rod, ne učite ni padež, onda je to sve jedinica ili eventualno dvojka. Idemo dalje. Ich fahre selten mit dem Bus. Mit dem Bus, moramo da znamo rod, imenice bus i moramo da znamo u kom je ovde padežu. Tako da ćemo za sada ovo staviti kao 3.
Jeste slažete, profesorka? Znači, ich fahre selten, ja putujem retko autobusom. Pošto moramo da prepoznamo ovaj datum ovde i da znamo kog je roda autobus, to je sve teško, da bi se znalo da se objasni zašto je. Možete da zapamtite ovako, ako često čujete mit dem Bus, a i da objašnjavamo, teško za objašnjavanje, tako da je ocena ovde 3 i idemo dalje. Sie ist jetzt in der Schule. Evo imamo opet sada istu situaciju kao malo pre. Ovo in der Schule će se ponavljati ovde 100 puta, tako da ćete vi zapamtiti da je in der Schule u školi. Ali morate da znate da je šule, kog je roda šule i morate da znate u kom je padežu šule, tako da ovdje će biti 3, ali sa naznakom da će se ovo in der Schule često ponavljati i vi ćete ga zapamtiti. Ono što se često ponavlja, to se zapamti i bez objašnjavanja da je šule sada ženskog roda, da je ovde u dativu, je li tako, profesorka? Tako je. U dativu, znači dativ, ženski rod i to ne morate da znate, ali i ovo mit dem Bus, takođe dativ muškog roda, je tako? Ali zato su 3, izbegavajte, osim onih koji to znaju, pa neka slušaju. Ajmo dalje. Seit wann wohnst du hier? Seit wann wohnst du hier, od kada živiš ovde, je rečenica kao što vidite bez imenice, a čim vidite rečenicu bez imenice vi se nasmešite zato što je to prosto i onda mu date jednu jedinicu i označite ovo seit wann kao nešto što može da bude korisno kao vremenska odrednica. Seit wann, od kada stanuješ ovde. Od kada stanuješ ovde. Seit wann bist du hier? Isto, samo glagol je drugačiji, od kada si ovde. Od kada si ovde, nema imenice, znači ima ova žuta reč jedinica. Mein Mann arbeitet oft am Wochenende. Odmah jurimo ovo oft kao žutu reč, ono vam je isto kao selten, ili kao normalerweise, ili kao überall, ili kao sehr. To su znači pojačivači, nešto što je korisno znati kao važna reč, ali nije teško. Am Wochenende je vremenska odrednica, mein Mann arbeitet oft, ovde u ovom slučaju je mein Mann teško, jedino po meni, zato što moramo da prepoznamo u kom je padežu. Da, i veoma često se greši, tako je. Tako da, ali se često koristi takođe, da ono što se često koristi, to se i nauči bez objašnjavanja. Tako da ćemo ovde dati neku dvojku, može dvojka? Zbog mein Mann. Zato što neko ne kaže meine Mann, ili meiner Mann, ili meinen Mann. U nekim slučajima ćemo morati da kažemo ich sehe meinen Mann, ili ich gehe mit meinem Mann spazieren, tako da to mein se mnogo menja i treba se navići, zbog toga nije jedinica ovde, inače nije mnogo teško. Sledeća rečenica, profesorka, kannst du kurz meine Jacke halten. U ovom slučaju imamo imenicu jake, meine Jacke, vidite, podsjeća malo na mein Mann, imamo ovu žutu reč kurz, možeš li mi na kratko moju jaknu pridržati? Možeš li mi na kratko moju jaknu pridržati? To je 3, definitivno. Ja se ne bih složio s vama. Znači, imenice ženskog roda ćemo označavati kao lake imenice, zato što se nekako spontano kažu, meine Jacke. Neće biti mein Mann, vidite kao da ste nešto presekli testerom. A meine Jacke je nekako normalnije reći, znači zato što je jake ženskog roda, nekako se normalnije kažu, tako da ću ja ovo staviti kao 2+. 2+. Pa 2+, samo je 3 veća od 2+. Tako, znači ovo još može početnik da uči. Ich brauche dringend einen neuen Anzug. Vidimo sad ovde ich brauche dringend. Dringend je takođe žuta reč, znači sve žute reči nisu teške i mogu se lako naučiti. Kurz je kratko, a dringend je hitno. To su proste reči, obične, koje se uče, ne menjaju se, nemamo nikakvih rodova, padeža i tako dalje. Znači samo ih bukvalno nabubate, što znači dringend, znači hitno. Ich brauche, potreban mi je hitno jedno novo odelo. Sad ovde imamo i imenicu i imamo pridev
tako da ćemo, kao što smo i gore, ovo staviti u trojku. Znači, potrebno je hitno jedno novo odelo. Imali smo gore još jednu trojku, evo, Vordertour smo imali u trojci, Vordertour je bilo u dativu, ovo einen neuen Anzug je u akuzativu, mislim da smo imali još jedan akuzativ ovde gore, einen kleinen Garten, evo vidite, einen kleinen Garten i ovo ovde, einen neuen Anzug su potpuno identični, znači i Anzug i Garten su muškog roda u akuzativu, tako da upoređujte ove trojke, to će vam biti od pomoći. Upoređujte trojke. Ich habe ein schönes Haus. Ich habe ein schönes Haus, ja imam lepu kuću i u ovom slučaju takođe imamo imenicu i pridev i samim tim moramo da pogodimo ove dve stvari kako će stajati. Znači, ovo je trojka, ovo se na kraju uči, zato što ovde morate da znate da je akuzativ, morate da znate da je srednji rod i sve ostalo što, znači, u svakom slučaju mi naučite ovako. Ich habe ein schönes Haus, imam jednu lepu kuću. Ich möchte nichts kaufen. Ich möchte nichts kaufen, u ovom slučaju nemate bukvalno ništa, znači radujemo se, ovde nemamo ni jednu imenicu, imamo ovo nichts kao ništa, imamo modalni glagol ich möchte, ali on je toliko čest da nećemo obraćati pažnju na njega, tako da je to prosta rečenica. Prevedite. Ich möchte nichts kaufen, želim ništa da kupim. Warum hast du das gekauft? Zašto si to kupio? Imamo prošlo vreme. Zbog prošlog vremena ćemo staviti dvojku. Zašto si to kupio? Nemamo imenicu, znači prosta je rečenica, nemamo imenicu, ali zbog prošlog vremena možete da učite i na početnom nivou. Ich habe gefrühstückt. Opet nemamo imenicu, opet je prosta rečenica, ali Opet je prošlo vreme. je opet prošlo vreme, tako da ćemo opet dati dvojku. Doručkovao sam. Ich habe gefrühstückt. Doručkovao sam. Dobro vi prevodite. Was magst du in meinem Zimmer? Ovo je teška rečenica. Zbog čega? Zato što morate da pogodite rod imenice cima i da pogodite da je ona u dativu u ovom slučaju, znači i da pogodite kako glasi dativ srednjeg roda, pošto je imenica cima srednjeg roda, tako da ćemo i dati jednu trojku. Znači, Šta radiš u mojoj sobi? Za početak preskačite šta radiš u mojoj sobi, to znači šta radiš u mojoj sobi. Gehst du oft ins Kino? Ovo off smo već imali kao važnu reč, bojim u žuto. Važne reči nisu teške da se nauče, ali dobro je da ih naučite, jer onda možete praviti lepše rečenice. Nisu kao padeži i ostalo. Znači, gehst du oft ins Kino, u ovom slučaju imamo samo ovo ins da nam pravi problem, da morate da pogodite sad da je kino srednjeg roda, a da je ovo akuzativ. Ali ja ne bi ovo baš obeležavao sa trojkom. Ne, 3 minus. Ne, 2. 2. Evo, na insistiranje. Znači, zbog čega ovo nije trojka? Ovo znači ima sve uslove da bude trojka, zato što moramo da znamo i kog je roda kino i moramo da znamo šta će da stoji ispred kina. Međutim, rečenica je jako kratka i vrlo se često ponavlja. I onda u tom smislu ćete neke rečenice naučiti i bez toga da znate kog je roda i u kom je padežu imenica. Das Kino ist leer, nur wir sind hier. Evo vidite, ovde odmah vidimo ovo kino kog je roda, zato što se ovde nalazi na početku das Kino ist leer. Bioskop je prazan. Leer je u ovom slučaju pridev, ali stoji iza glagola to be. To be. Nur wir sind hier. Samo mi smo ovde. Da. Znači, nemamo pogađanje imenice, nemamo pogađanja ovde imenice i padeža, tako da bi ovo, ali imamo dugačku rečenicu sa dosta novih reči, tako da ovo nur takođe može da bude žuta reč, pošto nije teška, samo smo mi ovde, samo wir, nur wir, samo mi smo ovde, samo smo mi ovde, a das Kino ist leer, bioskop je prazan. Znači, po meni je ovo profesorka dvojka, tako? Da. Evo, hoćete vi da upišete dvojku za ovu rečenicu. Ne, geschlafen je imperativ. Da. I on može da bude dvojka zato što je imperativ, ćete lakše naučiti nego ovo gore. Geschlafen, idi da spavaš.
idi da spavaš. Dieses Dieses Haus ist alt, aber schön. da, dieses Haus ist alt, aber schon. Imamo ovde dieses Haus. Ovo preporučujem da naučite, iako možda ne znate da je house srednjeg roda. Jer ćete zbog ovog dieses, to sam u jednom od prethodnih klipova objašnjavao, da je dieses reč koja nam otkriva kog je roda imenica. Znači, kad sve što vidimo dieses, ćemo stavljati u dvojku, znači učite sada, jer vam otkriva da je ovo što ide iza srednji rod. Dieses Haus ist alt, aber schon, znači ova kuća je stara, ali lepa. Ich kenne dieses Gefühl, kao što rekao, gde od vidimo dieses, znamo da je srednji rod, zato stavljam dvojku, jer je to korisno učiti. Znači, znate da je Gefühl srednjeg roda, poznajem ovaj osjećaj. Ich kenne dieses Gefühl, poznajem ovaj osjećaj. Ich habe ein gutes Gefühl. Sad više nemamo dieses. Sad moramo da slažemo ovo ein gutes Gefühl i da znamo da je to akuzativ, tako da bi ja ovo stavio kao trojku. Jer moramo da znamo i Gefühl kog je roda i da znamo u kom je padežu. Tako da su te dve stvari koje čovek ne može, ako nije utreniran, da odmah kaže. Se slažete? Da. Imam jedan dobar osjećaj. Ajmo dalje. Sie ist eine Ausländerin. Ovde kratka rečenica, imamo imenicu, ali ta imenica je bukvalno, kažemo, ženskog roda i sie ist eine Ausländerin, ona je strankinja, kako ćemo reći? Ona je strankinja. A bist du Ausländer hier, ovde je izostavljen član, ili treba da stoji član ovde? Ne? Opet imamo imenicu bist du Ausländer here, ne moramo da pogađamo kog je roda i u kom je padežu, ni u jednom ni u drugom slučaju, zato su ovo dvojke. Znači, ako ne moramo da pogađamo rod i padež, možemo da učimo imenice. Ako moramo da pogađamo rod i padež, nemojte da učite imenice. Idemo dalje. Dieses Buch ist Er ist Ausländer, aber er kann sehr gut Deutsch sprechen. Vidite, u ovom slučaju imamo samo dugačku rečenicu, ali ne tešku rečenicu. Imamo jedan veznik, ali veznik koji ne uvodi probleme i zapamtite da je aber takođe veznik kao veznici koji će nam posle praviti probleme, ali ovo je dobar veznik. Podelit ćemo veznike na dobre i loše. Ovo je dobar veznik, ne pravi probleme. Er kann sehr gut Deutsch sprechen. Dugačka je rečenica, nema u njoj ništa posebno, samo reči. Znači, on je stranac, ali može veoma dobro da priča nemački. Ako se sećate, ovo zer smo već gore označili u žuto, znači reč koju treba naučiti, jer je to važna reč koja se često spominje i vama pomaže da vaše rečenice budu lepše. Idemo dalje. Dieses Buch ist alt. Znači, evo, se sećate kad čujemo dieses, znamo da je ono što ide iza dieses srednjeg roda i to je onda korisno zato što nam to otvara, to nam pokazuje rod imenice. Znači, ova rečenica znači ova knjiga je stara. Imamo i pridev, imamo i imenicu, ali to nije prepreka da se ova rečenica nauči zato što imamo dieses. Dieses vam kaže ovo što je iza je u srednjeg roda. I tako učite da je Buch srednjeg roda, knjiga je srednjeg roda. Ima sledeća, dieses Hotel ist zu teuer. Identična rečenica, znači po smislu, po strukturi. Ovaj hotel je suviše skup. Imamo pridev, ali sa druge strane glagola biti i imamo dieses koji nam otkriva da je hotel srednjeg roda. Kann ich dringend mit Ihnen sprechen? Evo, ovde je mali problem. Čim vidite ovo mit, morate da znate da se radi o dativu, i tako da je i ova zamjenica ovde u dativu. Da li sam u pravu, profesor? Da. U pravu sam. Znači, dringend smo već imali gore i to je ona kao žuta reč koju možete da naučite. Mogu li hitno sa vama da pričam? U redu? Da. Ali s obzirom da imamo ovo inen i sve na i je teško za početak, tako da iren, inen, irem, tako dalje, izbjegavajte da barem objašnjavate, možete ovako da slušate. Znači, ovo je trojka, znači da li mogu hitno sa vama da pričam. U redu? Kannst du mir sagen, was du darüber denkst? Ovde imamo interesantnu reč daruba i možemo da je stavimo u istu kategoriju sa ovim svim gore žutim rečima, koje uzmite na parčić papira jer su korisne. Znači, da li možeš da mi kažeš šta ti o tome, ovo darubar je o tome, denkst. Denkst je misliti, a da li mi možeš reći šta ti o tome misliš? U ovom slučaju nemamo imenicu. To što nemamo imenicu je jako dobro, ali imamo ovde
jednu zavisnu rečenicu i u nastavku obrnut red reči, ali može ovo da se uči, zato što nema imenice i nema padeža. Po meni, moj savjet za vas, sve što nema imenicu i padež, da se pogađa rod i padež, učite. A kad se treba da pogađate rod i padež, ostavite za kasnije. Idemo dalje. Kannst du mir sagen, was darüber denkt? Kao što vidite, identična je rečenica kao malpre, samo što je umesto ovo du, ovde Znači, da li možeš da mi kažeš šta on o tome misli, tako da je ista i ocena. Was darüber denkt. Darüber je o tome, a denkt je treće lice, a denkst je drugo lice glagola denken. Lassen Sie Ihre Probleme zu Hause. Šta biste vi ovde radili? Vidite, ovo ire je persiranje i prisvojna je zamjenica, tako, od prisvojni pridev, izvinite. Znači, ostavite vaše probleme kod kuće. Da. Šta im imate ovde? Pa meni bi to bilo teško. Teško, je li tako? Vama bi bilo teško, evo profesorka će reći teško. Ovo ire, da li... Množina od... I problem, vaš problem, ili probleme, vaši problemi. Znači, množina, presiranje i tako dalje. Koga šta? Ja još uvek nisam počeo množinu da radim. Još uvek nisam za to zreo. Dobro, profesorka, slažem se. Trojka je za izbjegavanje. I habe kein Geld bei mir. I habe kein Geld bei mir. U ovom slučaju, šta ćemo, profesorka, moramo da znamo da je Geld srednjeg roda da bismo znali da stavimo ovde kein. A i nekako rečenica mi je kratka i radi se o novcu, znate. Aha. Znači, habe kein Geld bei mir, koju ćemo ocenu dati ovde? Trojku. Zbog čega trojka? Zato što vi možete, morate da znate da je ovo kein, da nije ni keine, ni keinen, ni keinen, ni keiner, a to sve šta će biti zavisi od ovog Geld, ovde je Geld u akuzativu srednjeg roda i treba doći do toga da prepoznate da je to akuzativ srednjeg roda. A onda je... I bei mir takođe. By posle predloga by ide dativ. Znači, kratka rečenica može se zapamtiti na sluh, ali ima dosta toga da se objašnja. Das ist gefährlich. Evo nešto najzad, skroz prosto, das ist gefährlich, niti imenica, niti pridev, niti ništa, samo ovo je, samo pridev koji nije vezan za imenicu. Das ist gefährlich, to je opasno. Das ist gefährlich. Znači ove nule i jedinice, to učite. Das ist gefährlich, to je opasno. Ich würde lieber nicht gehen. Znači, ja radije ne bih išao. Znači, ovo ich würde lieber naučite napamet. Jer u objašnjavanju ovog würde, to nećemo, kad budemo, nećemo ulaziti nikada. Mislim, što se mene tiče. Ja ne želim da objašnjavam ovo würde nikome, ali würde lieber nije teško. Ja radije ne bih išao. Ili ja bih radije išao da nema onih. Ich würde lieber gehen, ich würde lieber essen, ich würde lieber trinken, ich würde lieber springen. Ono što biste radije radili, kažete sa ich würde lieber. Tako da ja preporučujem da se ova rečenica nauči. Idemo dalje. Ich komme in einer Stunde zurück. Ovdje imamo in einer Stunde. Vidite, ovo je dativ, tako? Dolazim za... Da. Tako, znači, dolazim za sat vremena, vraćam se za sat vremena, zato što imamo ovde zurück kommen glagol sa razvojnim prefiksima, znači, da bi se ovo objasnilo, to je više nego 3, mnogo objašnjavanja, tako da izbegavajte zbog ovog in einer Stunde. Tek kad pređete početni nivo, ćete se objašnjavati zašto in einer Stunde. Ajmo dalje. Jesmo rekli šta znači? Dolazim za sat vremena. Dolazim za sat vremena. In einer Stunde bin ich wieder da. In einer Stunde bin ich wieder da, za sat vremena sam opet ovde. Vida je korisna reč, ide u onu grupu žutih reči, koje može da se nauči nezavisno gde je nađete, znači opet, ponovo. In einer Stunde bin ich wieder da. Za sat vremena sam ponovo ovde, zbog ovog in einer Stunde, ne znam šta da vam kažem, ili 3 ili 2, kako hoćete, za in einer Stunde možete da naučite napamet da je to za sat vremena. Zbog ovog in.
za sat vremena. In einer Stunde. Inače, imenica Stunde je kog roda? Die Stunde. Znači, iz ženskog roda, ne bi trebalo da bude teško, ali je ovde ona u dativu. I teško se to sve prepozna. Idemo dalje. Sonntags bin ich nie zu Hause. Sonntags bin ich nie zu Hause. Ovo nije vrlo prosta reč i treba da se vrlo dobro nauči. Ovo nije niemand, ne niemand, nego Nikada, niemals. niemals. Znači, nije nikada. Pošto je nije nikada, ovo ostalo ćemo lako predati. Sonntags je nedeljom. Nedeljom nisam nikad kod kući. Nedeljom nisam nikad kod kući. A može da upotrebimo wieder u ovoj rečenici. Kako bi bilo? Nešto ponovo. Da. U nedelju ću biti ponovo kod kući. Kako se izreći? Am Sonntag. Bin ich wieder zu Hause. Ajde, probudite se. Ich glaube ihm nicht. Ovo mora da se nauči. Kako broj 1? Ovo definitivno mora, ja sam izbegavao ovo, ali ne može bez ovoga. Zašto? Zato što ovde malo se poznajete sa padežima, a da ne vidite ni imenicu, ni pridev. Vidite, ovo im vam kaže da se ovde radi o dativu, ali nema imenice, nema prideva, nema ništa i onda ćete se vezivati uz Glaube, ide im, uz ze, šta ide? Vidim njega, verujem njemu. Znači uz ze ide akuzativ, uz Glaube ide dativ i tako dalje. Znači malo po malo ćete morati da se navikavate na ovo, čak i pre nego što uđete u svet imenica i prideva. Znači ovo je dativ, ali treba ga naučiti. I Glaube im, verujem mu, ne verujem mu, ja njemu ne verujem. Njemu. Ich, sie, Ist sie deine Schwester? Ist sie deine Schwester, ovo ist je glagol biti. Da li je ona tvoja svestra? Imamo imenicu i pridev, prisvojni pridev, ali ćemo reći sve što je ženskog roda ćemo uvrštavati u ovo što treba da naučimo, eventualno 1+, jer ćemo to deine Schwester nekako se normalno kaže. Nije ist dein Mann ili ich sehe deinen Mann. Kad je muškog roda, da tu možemo mnogo da se zabrinemo šta ćemo da stavimo. Kad je ženskog roda, ne, bit će deine Schwester ist schon, ich sehe deine Schwester, uvek će biti deine Schwester, osim u dativu, naravno, ali to je onaj krajnji korak. Dativ nam je uvek krajnji korak. Tako eto, to su... Ich wohne in der Stadt. Evo ga dativ. Evo, vidite. Ich wohne, ja stanujem u gradu. I sad je to, da kažem, možda i korisno da se čovek prepoznaje dative na ovakvim rečenicama koje su kratke, koje imaju samo, koje nemaju čak ni pridev, nego samo imaju član. Znači, kad počnete, kad pređete ove 0, jedinice, dvojke, dođete na ovu rečenicu, sve će označiti sa 2+, zato što ćete ovde prepoznati dativ. I onda ćete gledati gde se još nalazi ovo in der Stadt. Da ćete vidjeti in der Kuhe, in der Schule, je li u redu? Da. To su dativi. I mora čovjek kad tada da dođe do tog dativa. Nemojte da ga se plašiti, samo morate polako da mu priđete. Priđete mu vrlo oprezno i naučit ćete ga. Wo ist mein schwarzer Mantel? Mein schwarzer Mantel. Mein schwarzer Mantel. Ich finde ich nicht mehr. Evo, na primjer, ovo ćemo označiti s četvorkom. To je za mene bilo najteže i još uvijek je najteže da ja prepoznam ovde kako ću imenicu muškog roda, da je prvo da je prepoznam da je u ovoj slučaju, kad nije na početku rečenice, da je ipak u nominativu, a zatim da je taj nominativ označen sa mein, a da dodam pridev koji ima er na kraju. Tako da je ovo komplikovano, za mene barem bilo dok nisam naučio, ali sve se naučim. I još jedna, pa da završavamo, hojte, mohte ih... Möchte ich den ganzen Tag schlafen? Ovu rečenicu ću ja označiti sa dvojkom. Zašto? Iako imamo den ganzen Tag, znači imamo sve ono čega se plašimo, ali od nečega moramo da počnemo, a to je ovo tag. Tag je dan. Znači ja želim da spavam ceo dan. Znači neke imenice se jako često ponavljaju kao što je škola, dan, park i tako dalje. I njih ćemo mnogo puta ćemo naići na njih. I onda od tih imenica ćemo i početi da učimo
ovo što je ispred, a to je ova oznaka sa slovom N, da je ovde akuzativ muškog roda, a o tome sam i čitav jedan klip pripremio. Tako da sam samo hteo ovim klipom da vidim da li mogu da vam skrenem pažnju na to šta je teško, a šta je lako, da vi kad nađete na sledeću rečenicu, sami kažete, rekao mi Pera, ova nema imenicu, ova nema pridev uz imenicu, laka je, nauči je, a ova ima imenicu u dativu sa pridevom u dativu ili dva prideva u dativu i tako dalje, ne znam joj rod i tako dalje, neću sad da je učim, mogu da je pročitam, da je čujem za nekad kasnije. Eto, hvala vam veliko, pa se vidimo. Doviđenja.